drugarica je iz Siza za malu decu. Da, drugi je pedagog, ovde. Pa izvolite. A ovo je moj sin, doktor Milorad Cvijović. Mladi naučnik. A mi smo vas gledali na televiziji, predavanje. Deco, da li ste gledali televiziju? Jesmo! A da li ste videli doktora? Jesmo! Mi smo u stvari želeli da vam pokažemo u kakvim uslovima držimo decu. Deco, idemo sada svi napolje da nas doktor snimi za video. Idemo. Vi odmah dajete pare Sizu zbog naše trenutne finansijske situacije. Da bome, da biste imali od čega da primite platu. Drugo, ovo se s mesta ruši i vaša firma preuzima sve građevinske i ostale radove na novoj zgradi. Znači, ključ u ruke. I cela uplata Sizu. Ali to treba da se zabeleži, da se snimi, da se objavi. Samo ova deca da se postroje ovde. Što vam je sladak sin.